culo se acaba bien. Nene, no, mi mismo lío capo. Я мене чок. Тишина, ну я кажу, не пішов. Не може он. Не може то да не псов, не спомене нечу майку то. Ти не греш, ти се мири. Я сам рекам, да псовку ću да одговорим псовку. Jesi ja? Ovi bude dio moja rodica, ja ću njegov. Tako je. Spremno da vredim ću ga. Ja sam dobro pripremljen, tako da... Ne sve što je spremno za plivanje. Ako bude... A ja ću ga davati vodu. Normalno, normalno, bete spreman, spreman u potpunosti. Da, ja sam mu trener, ja ga pripremam. Ovo je sad priprema za... Ovo je priprema bila, Bane. Evo, ti mokro ovo da ti malo... Upa nije. E, super, ovo ćemo ostaviti za krst. Ovo mora ti ostaviti. Ne, čo mi, ja mislim da brate... Da, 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 ali ovo moram da ga pripremim, ja sam lični trener. Nena, Nena, koji lični stvari, ovdje se ljudi biju, bre, ajde, nemoj da ti ispešemo. Nena, nemoj da ti ispešemo. Nevenka! Gotovo, predstava je završena, sad mislim da je završena. E, tako ja to radim, kad mi se malo... Okej, sad je završena, sad je, okej, okej. Mane. Što ja bude zanio, ne znam... Nije moj, nego kad sam njega produkcija, mi ja nije uzem. Sad se kod da bude psovao, majko. A, pusti, okej, dobro, završi. Ja ću da pustim. Sljedeće kod da mi opsuje, majko. Okej, a pusti. Ti se mene vrćaš, ti da... Pa da vidim. Pa da vidim. Ja bi ti prdno usta. Ljubavi, to je voda, to su... Vode, to su sužbe. Šta oni, šta vi mislite, se ja plašim neko vode, ja...